šećala se lepa baga, dole gore trajuna ja, iskala je k sebi para, zecala se navedala, šetala se lepa para, dole gore trajuna ja, šetala se lepa para, dole gore trajuna ja. Dobar dan, dragi gledalci. Drago nam je da ste opet sa nama. U našoj današnjoj emisiji imat ćete prilike da vidite promociju zbirke pesama Dani koji se ne broje Milić Radovića. Milić Radović je pesnik, a inače poznat po svojim raznovrsnim interesovanjima. On je predsednik udruženja Bajkera Davidson, zatim vlasnik kulturno-beogradskog kluba Čorba kafe, a pored toga piše i slika. Pogledajte kako je ova promocija izgledala. Dragi posetioci, dobro veče. Pozdravljam vas u ime Srpsko-kanadskog udruženja pisaca Desenka Maksimović. Postaraćemo se da vam vreme u ovom prijatnom ambijentu ostane u sećanju, kako zbog književnog sadržaja, tako i zbog ambijente sale koja postaje sve prepoznatija za održavanje književnih večeri. Razlog večerašnjeg okupljanja je predstavljanje prve zbirke pesama našeg člana Milića Radovića. Zbirka ima dva izdanja, na srpskom i engleskom jeziku, a uskoro izlazi na ruskom. Radi se o zreloj poeziji i bogom danom pesniku. A zašto nije ranije objavljivao svoje pesme, čućete iz sledećih redova ispovesti samog pesnika. U srednjoj školi sam pisao pesme, uglavnom ljubavne i patriotske. Voleo sam takođe slikarstvo, mnoštvo crteža u pastelnim bojama bilo je oko mene. Moj otac, oficir po profesiji, nije mogao da zamisli svog sina kao slikara. Za muško dete se podrazumeva vojna škola ili prava. Tako sam upisao vojnu školu. A onda sam sebi rekao, sutra ću postati oficir i ratnik. A sa tim ne ide ljubav i poezija. I to je bio razlog da uništim moje ljubavne pesme, a ostavim samo patriotske. Čovek od sebe ne može da pobegne. Vratio sam se ljubavnoj poeziji sredinom 90. godina prošlog veka. Naravno da sam zažalio za svojim pesmama koje sam bacio. Možda je neka od njih doživjela svoju novu verziju, a da nisam toga svestan. Milić Radović, rođen je 30. oktobra 1968. godine u Mojkovcu. Vojnu školu je upisao 82. godine u Beogradu, a početkom 90. preselio se u Los Angeles gde završava fakultet za industrijski marketing. Živi i radi u Torontu. Dobitnik je plakete grada Kosovska Mitrovica. Zbirka pesama Dani koji se ne broje objavljena je u Kanadi i Americi na engleskom jeziku pod nazivom Days Uncountable. Pesma Bohemija oskudnog veša. Zakasnih sebi život da oduzme. Ko ruski pesnici mnogi što su sudili sebi sebe da izuzmem. Junaci svoga vremena to su. Sa 20 nešto pucati u gosta, stvarno se šansa jedan put pruža k Saverskoj šumi ili sa mosta. Pesma je ova za strofu duža. Čekat ću dvoboj ko Puškin ili Ljermontov. Neosimbolizam opet se vraća, pobedih tugu još nisam gotov. Ruka je moja za korak kraća. Jutroš ću preći preko svoga leša, u pesmama život ću vam dati. Bohemija oskudnoga veša, ova pesma tako će se zvati. Ubio se ko ruski pesnik, smrt se smejala starome lafu, pesme je pisao jedan bolesnik, da li će pisati na epitafu. Pesma običan pas. U teškoj žegi julskoga dana, vapaj prolama čopor pasa, gad tupi oštricu, vidi se rana, izdahnu kuja bez slamke spasa. I dok nose
seljačke ruke, šape joj vise ko moje šake, opraše krvo teške muke i kučku baciše na dno rake. A znao sam ko dete rep da joj merim. Dok je režala zube joj brojao, nisam hteo da se pomerim u njenim očima dok sam stajao. I ubiše je na moje oči. Seljaci livadu gaziće rasni, ko da je čujem noću gde kroči, zbog pasije vernosti žbir je kazni. Crni se oblak diže ko spas. Julski dan, nečujno tone bledo, kučka je bila običan pas, a ja sam ko dete smrt njenu gledo. Iskusite najbolje od inovacije. Nissan vozila po vašem ukusu. U High Park Nissan očekuje vas tim profesionalaca spreman da odgovori na sva vaša pitanja u vezi Nissan automobila i niskih kamatnih stopa. Postanite deo Nissan family. High Park Nissan, prvi Nissan dealership u Kanadi, je vaša autokuća. Dođite se upoznamo. Kaže se, kako proslavite novu godinu, tako vas godina i očekuje. Novu godinu svi želimo da dočekamo u lepom ambijentu, veselom raspoloženju sa svojim najbližima. Zato Kantina Fellini za vas organizuje doček 2017. godine po vašoj želji, koji ćete još dugo da pamtite. Za sve vas veselog duha dođite i dočekajte novu godinu na mestu izuzetne atmosfere, ukusne hrane i odlične zabave. A nezaboravan muzički spektakl su pripremili članovi benda Prijatelji iz Kadarlije koji će za vas svirati. Sve to i još mnogo, mnogo više. Kantina Fellini je jedinstven restoran ušuškan u srcu Bramptona na 35 Main Street North. Za sve informacije i rezervacije pozovite broj 905-866-5535 ili otiđite na website www.kantinafellini.com. Dođite i proslavite sa nama veče koje ćete još dugo pamtiti. Subota, 31. decembar, u 20 časova, za vas, Kantina Fellini i muzički bend Prijatelji iz Kadarlije. Svaki živi čovek je pesnik. Onaj što nije, odavno je mrtav. Sad ću vam reći jednu pesmu, Sreštimo se valjda opet. Jedna ljubavna pesma koju sam jako davno napisao, a koju i dan danas znam na pamet. Sreštimo se valjda opet. Zvone leta, tutnje zime, prosuli se blagi dani. I zaborav nosi ime kao da je bilo lani. Ne mogu se stvarno setit ni jednoga razgovora. Krio sam je jedno vreme tamo negde blizu mora. Smejali se, izlazili. Ja je gledao kako pliva. Bože blagi, tebe pitam, je li ona sada živa? Pričao joj o Klauzevicu, ona meni o Danteu. Vraćali se uvek moru, putovali trećom klasom voznog reda u 22:10 za Crnu Goru. Upijala sve fazone, smejala se mojoj šali, kako umem sa ljudima. Lečila me od bolesti i života, plakala mi na grudima. Sestra joj je govorila, uči sada, drž se svoga prezimena. Svi su bili protiv mene, otac ju je odvraćao, beže od onog s dva imena. Ne znam, nisam otkud ovo, kad se ničeg baš ne sećam,
i ne volim kada odem da se putem istim vratim, to osjećam, ali vraćam se svakog dana kako bi mi lakše bilo. Sećali se Dostojevskog, pamti valjda njeno krilo. U kosi mi zaboravljen miris njene cigarete, plakala mi na rukama, tražila mi neko dete. Lagao sam je, govorio da je ludo ako misli da ja neću. Branio se od ujeda, volela me, kaže da je našla sreću. Nisam znao biti srećan, a sreća je tako mala, nosio je na krkače, volela je sve što volim. Poklon mi je jedan dala, e baš ovde na Kališu, pljuštali su poklončići, delili... Pljuštali su poklončići. Ljubili se kao da su kolačići. Voleli smo istu modu, ista nam je priča bila. Johnny i Bora, poezija, gnušali se gradskog kiča, pevušili od Arsena, sve te vodilo k meni, sklon sam bio tada piću, Šobićevu Ajšu znali, pričala mi o Bukovskom, ja o Vitu Nikoliću, ali jednom banu, pade suza i ja strekoh. Okean joj u očima, progovori nešto, rekoh, ne sećam se, ili mi se učinilo, nije bitno, nešto kao biću žena. Nisu suze navirale, krv u oči mutila se, odzvanja mi kletva njena. Slomi mi se tada ruka, glava pade, oko klonu, kičma mi se zatalasa, o, ljubavi ti jedina, srešćemo se valjda opet, proša puta upo glasa. Okrenu se, kiša poče, pogleda me i zaplaka. Ne sećam se šta sam rekao, valjda stani, idi, idem i ja. Žao mi je, dugo bih je sada čekao. Ostade mi slika njena, na Kališu ona sama. S poleđine dva slova me sada vole, ostavih joj i ja nešto. A majliju koju dobih još od oca ko pitomac vojne škole. Noć obdijam, nesanica, sad se plašim svog ludila, sreće da je, sve će proći u nadanju, nisam znao, život stvarno dugo traje. Ja vam se nisam ni predstavio, zato se izvinjavam na samom početku ove promocije. Zovem se Milić Radević. Moj otac rođen je u jednom sada malom selu na severu Crne Gore koje se zove Lijeva rijeka. Etnografski put svojih predaka ja sam prekinuo rođenjem u Mojkovcu. U tom gradu bio je jedan veliki stari bagrem ispod kog sam osetio prvi put ukus ženskih usana, vina i rakije. Žal za tim vremenom i tim bagremom koje se neće nikada verovatno vratiti, pretočio sam u jednu pesmu koju će maestro na gitari Goran Lučić otpevati. Gasi, gasi i bagrem miriše, noć se budi, a svetla se fale. Oj, moj koče, tako pesma piše, pod bagremom pri
priče su ostale. Neko maja ljudi te posekli, plakali smo daleko od tebe. Drvo staro, tako su nam rekli, voljeli te i rasli uz tebe. A mi smo te vrlo dobro znali. Iskusite najbolje od inovacije. Nissan vozila po vašem ukusu. U High Park Nissan očekuje vas tim profesionalaca spreman da odgovori na sva vaša pitanja u vezi Nissan automobila i niskih kamatnih stopa. Postanite deo Nissan family. High Park Nissan, prvi Nissan dealership u Kanadi, je vaša autokuća. Dođite se upoznamo. Kaže se, kako proslavite novu godinu, tako vas godina i očekuje. Novu godinu svi želimo da dočekamo u lepom ambijentu, veselom raspoloženju sa svojim najbližima. Zato Kantina Fellini za vas organizuje doček 2017. godine po vašoj želji, koji ćete još dugo da pamtite. Za sve vas veselog duha dođite i dočekajte novu godinu na mestu izuzetne atmosfere, ukusne hrane i odlične zabave. A nezaboravan muzički spektakl su pripremili članovi benda Prijatelji iz Kadarlije koji će za vas svirati. Sve to i još mnogo, mnogo više. Kantina Fellini je jedinstven restoran ušuškan u srcu Bramptona na 35 Main Street North. Za sve informacije i rezervacije pozovite broj 905-866-5535 ili otiđite na website www.kantinafellini.com. Dođite i proslavite sa nama veče koje ćete još dugo pamtiti. Subota, 31. decembar, u 20 časova, za vas, Kantina Fellini i muzički bend Prijatelji iz Kadarlije. Pesma Carstvo uma. Ko Partenon i Atena, bez obzira na Perikla, spomenik je grad tvoj stena, ko hram Zevsa ljubav nikla. Da li ćeš moći da me shvatiš, Sparto moja ostavljena, ko Galija mora latiš, sumnjom brige izvaljena. Kao kuga u groznici, žeđ za tobom nalaksava, polumrtvo na ulici, telo moje bitisava. Crpim snagu iz tvog tela, ko kukutu sa dna čaše, još me budi iz pepela zvuk ljubavi one naše. Bedeni su sva taština, ko boginja ovom peru, flota ti je uništena, vraćaš li se Lisanderu? Pesma Fjodoru Mihajloviću. Ti najdublji, što ga majka rodi, dublji beše od samoga dana, kroz tu tugu teška strast me vodi, ona stara tvoga oca rana. U najdublje od duša utrobe, taj doživljaj harmonije bude, zli su dusi verna bolest zlobe, još ojađen čitam bedne ljude. U tom rajskom dodiru celine, razvratom kocke stvori idiota, zapisi iz doma sibirske beline, odnos su nužnosti kao života. Juče sam bio budala, danas nisam vredan. Ljudi su rulja u oku misli filozofske, život je tragičan i suviše očigledan, toj sili niskosti Karamazovske. Dodirivao si lepotu neslobode i slobode, kao što su neki samo relativnost. Na vrh vrhova rajskog vaskrsenja ode stvaralačke mašte genijalna kreativnost. Mnogi bi danas s drskošću pisali o savremenosti i budućnosti oblika verskog,
cenjeni život pre logike gumicom brisali, jer svaki pisac o slobodi učenik je Dostojevskog. Dnevnih pesnika. Ništa lakše nego pobeći iz svog grada, još ako je malo mesto, zima i sneg zbunjeno pada. Sećam se, bežalo se u 1:10 posle ponoći vozom, milina. Jednostavno ostaviš sve, zadnja slika u oku, planina. Latiš se nekog velikog grada, obično glavnog. S njim u utrobi dobiješ neku malokrvnost pogleda ravnog. I poželiš da se pretvoriš u neku granitnu zgradu. Polako, ali sigurno, osjećaš kako ti bulevari sećanja kradu. Što više korake trošim, to više za tobom patim i sanjam u istom onom vozu prazne duše da ti se vratim, da te zagrlim stopalom kamena ulico moja. Ja te se ne stidim, već ti se vraćam u nedra tvoja. Pobegoh iz sebe, a još ne saznah jesi li mesto, varoš ili grad. Dođeš mi ko bolest neka, tvoj bih bolesnik da budem sad. Znam da ćemo se obračunati jednog dana, uvek je tako bilo. Kada me svi putevi ovoga sveta dovedu u tvoje krilo i uspomene detinjstva prolete kraj mosta, možda se mene seti još neki pijanac što osta. Nikada u tvom srcu ne videh prostitutke, staklene zgrade, reklamne panoje, marionete i lutke. Primali smo u svoja nedra cigane i hladne vetrove severa, slučajno nismo nikoga voleli, znali smo ko je vera, a ko ne vera. Izbegavali su te Kinezi, Jevreji, Turci, pas je tvoj režao, svi te prolazili i zaobilazili. Ja sam jedini bežao. Evo, priznajem, kriv sam sada kada je kasno, usamljen i tužan, gledam sklopljenih očiju i vidim jasno kako plačete nad mojom slikom dok mrtav u tebi tonem za svojim likom. Možda očajan trenutkom tražih to što mi treba. Volim te zauvek, očima iz zemlje do neba. Iskusite najbolje od inovacije. Nissan vozila po vašem ukusu. U High Park Nissan očekuje vas tim profesionalaca spreman da odgovori na sva vaša pitanja u vezi Nissan automobila i niskih kamatnih stopa. Postanite deo Nissan family. High Park Nissan, prvi Nissan dealership u Kanadi, je vaša autokuća. Dođite se upoznamo. Kaže se, kako proslavite novu godinu, tako vas godina i očekuje. Novu godinu svi želimo da dočekamo u lepom ambijentu, veselom raspoloženju sa svojim najbližima. Zato Kantina Fellini za vas organizuje doček 2017. godine po vašoj želji, koji ćete još dugo da pamtite. Za sve vas veselog duha dođite i dočekajte novu godinu na mestu izuzetne atmosfere, ukusne hrane i odlične zabave. A nezaboravan muzički spektakl su pripremili članovi benda Prijatelji Skadarlije koji će za vas svirati. Sve to i još mnogo, mnogo više. Kantina Fellini je jedinstven restoran ušuškan u srcu Bramptona na 35 Main Street North. Za sve informacije i rezervacije pozovite broj 905-866-5535 ili otiđite na website www.kantinafellini.com. Dođite i proslavite sa nama veče koje ćete još dugo pamtiti. Subota, 31. decembar, u 20 časova, za vas, Kantina Fellini i muzički bend Prijatelji Skadarlije. Dragi gledalci, došli smo i do samog kraja naše današnje emisije. Za sve sugestije, informacije i mogućnosti reklamiranja možete nas potražiti na našem websajtu www.srbijantoronto.tv. Možete nas pratiti na Twitteru i lajkovati na Facebooku. Moje ime je Miljana Ristić. Hvala vam na pažnji i doviđenja. Pesma Prošlo je vreme kelonskih trešanja. Jedini tračak svetlosti probija oblak i pada na zemlju ravno. Jesen je i slušam eho kanadskih jezera. Sećam se, bilo je davno.
Posmatram kuću od kedrovine i žene u čilkita ogrtače, visi sveže ubijen mus, lagano spušta se noć i dete plače. Dalekih prerija put me je vodio tražeći od života uspomenu više, napuštajući velike gradove bežao sam od ljudi i prljave kiše. Ovde s teritorije Yukon vetar nanosi miris sirupa mejpla, kanadskog hrasta. Delim život između prirode i jednostavnosti sa zemljom što sa mnom srasta. Prošlo je vreme kelonskih trešanja i završavala se molitva suncu. Gledam crvene ljude u zaboravu kada je dan ovde donosio zlatnu uncu. Unutrašnji mir i spokoj poglavice sjetla, ne da u sećanju mir da bledi, javlja mi se često poput dana duge kose, krivoga nosa starac sedi. Rekoh, dolazim na vašu zemlju, običan sam pesnik, veže me potreba za lutanjem. Dajte mi vode, kupit ću meso i kožu, začuh tišinu i pogled me obori ćutanjem. Čuh priču. Iz plemena Haida sam što crvenu krv imamo, zemlju nam mrve otimaju beli ljudi, vlažnih očiju konje im ne damo. Konji su nam boje okanaganske magle i zovu se kao naša braća. Bez njih život kao bez kanua na reci Fraser, sloboda za dan je kraća. Gajimo ljubav prema prirodi kao krik orlova u plavoj pustinji neba. Molimo belog čoveka, vrati nam našu zemlju, zemlja nam treba. Tišinu remetnimo šumom zimskih krpalja, vatrom i zvukom strele. Prostiremo se od ove ledene ploče do ognjene zemlje vrele. Ovde život postaje tajna, život opojna kao vatrena voda. Imamo drvodelje i kožare, udaljeni su 2 sata planinskog hoda. Zemlja ovde ne pripada čoveku, čovek pripada zemlji kao planina. Rođen sam na njoj, uz miris trave i dima koje izgubim biću ruševina. Prerijski pas se čuje, senke silueta životinja ukrućuje, vetar i stud. Kanui mrznu na santi leda velikih jezera, nasukanih kao na sprud. Zima se spušta sa jelu najfa, osjećam samo planine da vire. Kao vrhovi nišana pušaka okrenutih u prazno koje vetrovi pire. Odrekao bih se celog sveta za ljubav prema ovome svetu što liči na kuću jednu, usamljenu, kao beli brod koji sanja magiju usidren, u mestu gde duh čuva poruku vrednu. Beo sam čovek, nek priča tišina svetlosti sunca, ovde se stidim. Živim na tuđoj zemlji, dok konjsko kopito prašinu stvara, ja vašu vidim.